Duguješ mi još 5 milijardi. Kako? Zar ti nisam dao juče? Pa juče za juče, a danas toliko koštaju oglasi za štampu. Pa ako me oglasi koštaju 5 milijarde, koliko će me košta ženidba? Joj, žive. To ima tek da te košta. Svečani ručak, poklon, muzika, prsten za mladu. Znaš šta, prijatelju? Ja odustajem. Idi begaj. Kako bre odustaješ? Tako lepo odustajem. Meni jeftinije da živim ko udovac nego ko nadoženja. Znači, tek tako da baciš još 5 milijardi. Kako još 5 milijardi? Pa da objaviš, bre, u novinama oglasne važećim. Znaš šta, prijatelju, ti si mene uvalio u velika govna. To ti nikad neću zaboraviti. Idi, bre, Žiko, pa to je za tvoje dobro. Pa jeste, jeste. Em skupo, em glupo.